Eto, dobrodošli u naš novi video, sad će Gordana da skuha meni kavicu. Znači, prvo trebam, ali ne znam raditi sa aparatom ovim, Ne, aktivnim tamo aparatom. si. Tamo, ovaj aparat prvi ti je za one uloške, kak se zove one. Aha, ovaj ne, nego Ne, ovo samo da. kuhalo trebam. A, dobro, onda to znam. E da, trebam reći dobrodošli. A ti si već rekao umjesto mene. Da. Dobrodošli na naš video novi. Tako je. Evo, ja ću sad skuhati kavu, samo da stavim vodu u kuhalo. Ovo mi ne treba. Dobro, malo sam stavila. Samo sebe, ali dobro. Malo sam samo sebe prenkala. Jel jesi? Jesam, da. Ah, jajšta. Još jedan put sam se prenkala, dragi moji, jer nisam uključila ovaj kuhalo u struju. Da. Idem ja palit, ovaj, kuhat kavu bez struje. Jako duhovito, ha? A, duhovito ali ne duhovito. E sad, da ima malih, a, evo ga. Tehnički problema. Evo, sad ću izvadit naložnicu. Stavljam šećer. Tako Koliko je. da stavim šećera, koliko da stavim kave. Pa šećer možeš šmetnut. Op, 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 op. Dobro, opet sam se prenkala. Yes. Samo sebe šeprke sam. Dobro, da se malo šalim s ovom. Još ću malo šećera staviti, svakoj dvije žličice Da, staviti. možeš. Tako. A kave ću svakome staviti isto dvije žličice. Da. Tako. I ljube, jer ti lijepo sa mnom u pipicama. Je. A? Je. Tu sam ti ja imao sponzorstvo. Lijepo miriše ovo. Da ja ovo pobrišem malo kaj sam zalila. I ljudeki moji, evo moja draga, tamo nešto uređuje. I ćemo pit kavu. Tu ćemo za stolom. A nećeš vani na terasi? Pa možemo i na terasi piti. Pa da, pa to te pitam. Ej, nije zakipilo. U sređi gdje? Čekam da izbaci ovaj gumb. Da je samo izgasi. Kak je lijepo na terasi. Baš je lijepo vani. Ajde, draga moja. Mlijeko izvadimo. Ja, ali nemamo škara, kak ćemo otvoriti mlijeko? Bumo smislili neka, čekaj. Čekaj, čekaj, čekaj. Ne, ovo je za otvaranje ovog. Za otvaranje boca. Čekaj, smislit ćemo neka, čekaj. Nožem možemo. Otvaranje boca, čekaj.
Eto, ljude, ki nam nekaj pokaže. Čekaj samo na to. Evo, vidite. Ja se momentalno mučim sa mlijekom. Eto, vidite. Pokušavam ga otvoriti. Sad će se zakipiti voda. Gotova je voda, samo da ja ovo... A ne mogu drugačije nego otvoriti. E, kak je ovaj mobitel dobar. To je nevjerojatno. I moja draga... Stiže brod. Stiže trajekt. Na Korčulu. Da. Samo što nije pristao. Tako. I ova će odnijet van. I to je za nudnju. Malo je iskipilo i vani. Opet moramo brisati sa krpom. Malo mi je, ja moram ovo izgasiti. Da ne bi bilo, nismo znali. Da. Dobro, ja si gotova, ljubavi? Čekaj. Ovo moram izbaciti van. Malo mi je pokapalo. Iskipila voda. Ne pokapala, nego iskipila. Ali nisam je puno nalila. Dobro, no, neće biti dobro. Evo, tako. Polako. Čekaj sad, sad ću ja idući van. Čekaj. Čekam, čekam, ne mogu ni prije nek... Još moram razmutit kavu, moram dodati još vode. Čekaj, stani. Jesi ti spojio, jesi mi spojio? Jesam, snimam te. Dragi moji, evo ja sam upravo skuvala kavu. Dobro da imaš mikrofon na sebi pa se čuješ tam. Daj da misle da imam mikrofon kak bi to bučilo. Vidi moju dragu. I sad je upravo iznosim van. Tako je. Pokušavajuć da ide prolijem. Evo ga. I jesam uspjela proliti malo, ovo će biti moja šalica, jer je malo, samo malo, idem još po nešto. Ej, po kaj? Evo po to. Kao što vidite. Kaj sad napravila? Ja. Ništa, malo mi se zatresla ruka pa sam napravila nenet. Ali nisam puno. Ljudi, ki mi se vidimo u idućem videu. Da. Eto. Znači, kaj tu ima puno stranaca, tako da... Da se ne začudiš kaj se zbiva. Pa dobro, shvatila sam to. Tu ti ljudi kad dođu, onda se tu malo odmore, onda si... Ili su s kamperom, ili su... Čekaj, gdje smo ih bili tamo, u onoj kućici? U onoj drugoj kućici smo bili. Boga. Jebno. Ne, nismo. Još se ne sjećam. Draga. Fino kao kuvaš. Hvala. Kaj? Niše. Baš je živan. Vidi pa... A tamo ravno... Tamo ti još raj.
Tamo se nešto peče na roštilju. Gdje? Vidim vatra, da, kao vatra. Mhm. Ne, još, da pojedim. Čekaj, mi imamo tu šta, ručak i večero ili doručak i ručak kaj? Mi guvamo sami, jedno doručak imamo tamo. A, doručak jedino. Znači ručak i večero tu kuhamo. Dobro. Dobro, razmišljam kaj bi danas mogli skuvat. Da. Prvo Valentinovo. Da, razmišljam kaj bi mogla skuhat, nisam baš... Nemamo nešto baš previše, da sam meso uzimala, da li bi se to isplatilo uzimati za dva dana meso? Pa bi. Da smo se bar sjetili uzeti. I to opet imaš novi prsten? Da, ali... Nemoj se igrati s njim, ili ćeš ga opet pohuriti pa... Kako ćemo sad to, možemo danas za početak jukicu napraviti? Da. Tijesto. Tijesto, ha. Nismo nikad imali da se zakupili za... Da, da sam kažem da sam se bar sjetila nešto od doma, malo luka uzeti ili nešto. Pa ovako uzmemo nekakav gotov lumak i napravimo. Recimo sad te tijesto. A kad bi ja znao, da mi banka ovo isplatila tu štednju, to bi bilo bolje. Pogledat ću po sve. Raditi. No, bit će sve super, ajde. Kad si ti uz mene, meni je odmah lakše. Znaš. Kad si ti uz mene, meni je odmah ono. Meni uz tebe ne treba mi više niko. Baš ono, mogu chillat, mogu radit kaj man. Ja bi tu mogao cijeli život s tobom ostat. Pa. Ja s tobom. Ne fali mi ljudi, ne fali mi ono. Imam sve, imam curu koju volim. Naveće ćemo. Pazi, ne govorim u mikrofon. Naveće ćemo ujnu zezat s porukama. Aha, da, to da, to možemo. Pa, onda ćemo mi blup, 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 blup. Hoće da štekat mobitel. To da, to možemo. Ja ću i tak mobitel da štekat, samo ću me slat poruke. Blink, blink, blink. Ja, kak sam ti WhatsApp, taj WhatsApp smiješan. Ono, blink, blink, blink. Ja se sjećam prvog WhatsAppa, kad je prvi post WhatsApp izašao, kad su tek korisnici instaliravali takvu aplikaciju, onda ti je WhatsApp jako drugačije izgleda. Onda ti kad ti je recimo neko slao fotku, onda ti je onaj kao neka crta, kao neka zmija išla gore, dole, gore, dole, gore, dole, tako. Ja, ali onda ti je to bio cirkus. Megabaj, skoro je slika, dobro, slike su bile manje, 500 megabajt, 500 gigabajta, da, 500 kilobajta su bile manje kamere, a ova sad slika ti je skoro prek dvije, prek dva megabajta.
Tak da, ono. Hoćemo se ići prošetat? Pa možemo, samo da se ja obujem cipele. Gdje sam šlape obula. Možemo napraviti jedan room tour po... Tu? Malo snimite okolinu. Pa da. Tak da ono. Malo snimi dječje igralište, a dobro, pa ljudi ima tamo, baš ne znam da će pa dobro, možeš ti, ono, to možeš i kasnije, ali ovo, kućica prišeta džir. Možemo. Tako, malo da se pofotkaj. Ne moraš, hvala Bogu, nositi ovaj veliki stativ, samo ovo skineš i gotovo. Da. Nosiš ga. Čak mogu ja pokušat snimat. Ti da mi namjestiš pa kadar. Probaj. Pa ćeš vidjeti. Znači, pravilno disanje i ruke ovako. Ne, ne moraš ti, gledaj, znaš kaj kod tebe veliki minus. Ti si kad si tu radila, kad si radila na YouTube-a, ovaj, room tura, znaš kaj si dobro došli, mi smo ovog mi se nalazimo u kampu Plitvice, sad ću vam pokazati room tour, ono. Bog te, ono, ja sam, nikad se to tak ne radi. Znači, kad pričaš kao sad, kad pričaš, znači, istu stvar samo preneseš u kameru. Znači, samo to. Znači, dobro došli, mi se nalazimo, možeš, ako si se sjetila, recimo, ne znam, autobus je stao dole kod onog, kak se zove, Isuse, dole, Slunja, stajali smo 5 minuta, recimo, naš, čovjek nas je čekao dobrih pola sata, taksista, recimo. Razumiješ, ne? Da. To, ali onda to da je ono, ti si ono prva snimka, ono... A kasnije je ne, dobro. Ne, treba ne. Uvijek malo... Malo, znači, ali ne, onako, opušteno, nigdje ne juriš. Znači, nek snimka traje 100 minuta, budemo je obrzavali, budemo je rezali, budemo je kratili, sve se u programu ljubavi da napraviti. Ali ti ne možeš, recimo, sad kad dođeš u Zagreb, ti ono, joj, zaboravila sam reći da smo mi bili u kampu, to više ne mreš, ne mreš nigdje ništa napraviti. Znači, udrobiš sve unutra i onda ako ti se kaj izmakne, prekriješ slikom, muzikom, nečime i to je to, ali ti ono, dobro došli, mi se nalazimo u kampu Plitvice, sad ćemo vam pokazati room tour, ja se nalazim na terasi, ono, Isuse, mileni, Bože, ono, alo, curo, ženo, svetice, kudi ono juriš, napraviš lagano. Dobro, dam. Neće te niko, pa Bog te da te tu neko maltretira, prvo i prvo tamo su kamere, znači ulaz je pod video nadzorom, ne mre se ući. A dok dođeš, do tu mi imamo već vremena pozvat policiju, da se baš ono... Znači tamo je, ono... A dobro, da, sad malo karikiramo, ali dobro. Da, pa nigdje je ono... Tako da, kažem. A kak je raspakiravanje bilo obavljeno? Okej. Okej, bilo dobro. Tako da... I ono, kad sam ti ja pokazao room tour, sve je super. Samo kažem ti, vremenski ti treba, gledaj, tebi je to sve sad novo i to je sad jako teško, znaš. Ti nisi ono, medija cres uletila pa ide. Nego to je, kod tebe je to novo i okej. Ali kad budemo recimo išli u 4., 5. mjesecu negdje na izlet neki hotel, onda znaš, aha, uđeš u sobu, aha, tu se nalazi krevet, odmari, trrrrrrrrrr, napraviš room tour. Tako da ono, sve se to, draga moja, da, lijepo napraviti i urediti, da ljudima je to zanimljivo, lako ti njima ono, dobro došli i rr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 
znaš nikom ono. Joj, ti tvoje usporedbe. Pa da, ono.
Ako će mi treba mi kalašnikov ovdje. Tako da, nekako me trbuh boli užasno. Ne, nego sam svala na gotovo hladna voda, a ugodila mi je, a sad ono, znaš. Tako. Biće to sve pet, ajde. I tak da kažem ti, sve je to okej. Samo se ti moraš lagano se ti moraš uhodavat. Ne mreš to za jednu noć, niti ništa, malo po malo, znaš. Danas si napravila takav room tour. Kad dođeš u hotel ili nije, onda ćeš vidjeti, aha, ja sam sad pokazivala odmari to. Ajde idem probat izmislit room tour malo drugačije, na svoj način. Znaš. Ili možeš eventualno krenuti sa onom pretpostavkom, okej. Rekla sam dobro došli u Plitvice, možeš krenuti, ne znam, od odmara prema van, no može svakako. Tako da ono. Meni ono što smo gledali na YouTube, ona što je pokazivala kuću svoju, ne, ono je jako lijepo. Je, ali meni je taj room tour jako... Zapravo house tour je ono bio. Ne, gle, meni je ružno, recimo, joj, meni je donirao neko nešto lesnino, okej, ja znam da ona sve to izreklamirala, ono. Ne znam. Kad bi mogla u tako opuštenom tonu govoriti kao ona ženska šta je može, djetena. Ne, može. Za njom trče mala djeca da ne, pa možeš u, ti. Ti možeš. Malo djeca. Gle, ti možeš pričati u opuštenom tonu. Dobro, vjerojatno zato što sad još mi je to sve novo, pa onak ispada kao da sam malo onako. Pa evo, ja ću ti otići dole i snimit ću i ti najavi. Sad smo popili kavu, a sad ćemo vam pokazati okolinu našeg kampa. Dobro, pokušat ću. Eto. Kad će to? Probaj sve od ono. Ajde, nemoj silovat tu krunicu, molim te, ko Boga te molim. Znaš kak mi je bila ono neugodnjak, ono frajera nas čeka pol vure i onda ono mis ono. A ovaj ga je vozi, ma kažu oni da je Arriva najsporiji autobus u gradu. Ja znam kad smo došli ovaj, kak se zove, Flexbooks, ovaj ga je stisao na ono, jer cesti bok te... Da smo se mi i ono... Kaže vozač, vas dvoje, pa mi smo, kaže, stigli. Šta? Šta? A, druga, a maj! Vi ste prvo mašili izlaz.
Ne, isto je rekao na prvom, pa smo promašili, ne. Kaj je bilo? Ništa, noga mi je počela zezat. Hoćeš se zmrt? Ništa, ljudeki, mi se vidimo u idućem videu. Ćao, vidimo se u idućem videu, da. Hoću gasit mikrofon ili... Ne, imaj ga. Sad ćeš najaviti onaj video.